Dalila urlala na Filipa, znam da sam kriv. U toku je emisija gledanje snimaka i Jovana Tomić, matora je otišla, pa su Filip Car i Dalila Dragojević nastavili sukob. Ja sam kriv 100% i nisam navikao da imam takve reakcije, to se kaže onda da se ne sećaš šta se desilo. Ništa nisi slagao, tako je krenulo, rekla je Dalila. Šta? Ti i ja ne možemo sesti i normalno pričati, pitao je Car. Ja sam pre toga bila losa i sve, rekla je Dalila. Ja znam da sam ja kriv, rekao je Car. Ne, ne znaš, nisi svestan, idi samo idi, nemam više sa tobom šta da pričam, rekla je Dalila. Ajmo da zapalimo cigaru, uzmi upaljač, rekao je Car. Neću da idem sa tobom nigde, nemoj da me vodaš ovde, rekla je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.